Branko, ja to ovako zamišljam. U nekoj multibilion kompaniji negde na Bliskom istoku u Africi ili u Aziji, bilo gde, sede ono vrh onih direktora u staklenoj zgradi, napete atmosfera, gledaju neke dijagrame, nešto nije u redu, onako preznojavaju se i neko njih kaže da zovemo Branka. Sekretarica pada u nesvest. Oni vade crveni telefon sa brojčanikom, okreću broj, podiže slušalicu, CEO pada u nesvest. Branko, imamo problem. Kat, Branko u havajskoj košulji. E, kaži, brate, samo da završim ovo i dolazim. Što tebe zovu? Gledali smo iste filmove, čini mi se. Ja bih volao da se tako događa. Ali zaista bih volao, zato što ne samo što je lepo i što dobro zvuči, nego što je lako. I što je filmski lako, i što je linarno. I što to što radimo, što je grčko-rimsko rvanje u suštini, je pretvoreno jedan ples. I ta tvoja priča, dao Bog da se ostvari, zato što otprilike to u stvarnosti izgleda ovako. Oni prvo kažu, spoljni konsultanti, strani neki plaćenici, neki koji znaju neka znanja. Čekaj, mi imamo multimilion dolarsku kompaniju, u njoj se kriju neverovatni talenti. Mi svi menadžeri smo sposobni da organizujemo timove, da pojedince uzdignemo, napravimo. Prvo ćemo mi da napravimo jedan specijalni trening da jedan naš iskusni menadžer svima objasni šta je potrebno da ne zakasniš na poslu, da ne budeš otpušten, da napreduješ, da sarađuješ sa drugima, da uspješno prodaješ. I kad oni to njima objasne, to će biti to, zakucano. I onda oni to probaju. Probaju jedan put, probaju drugi put, probaju treći put, probaju 57. put. I onda klapa, da zovemo Branka. Onda dođu i kažu, jel imamo neke koje mogu da nam preporuče nekog ko zaista to ume da ispriča, uradi, učini, kreira. Indoktrinira. Može, može, prihvatam, zvuči ominozno, ali nije. A ne indoktrinacija da ih prilagodiš da rade stvari koje treba da rade. Apsolutno si upravo. Na kraju krajeva da ih prevede na jedan oblik mišljenja. Ajde da budemo pretenciozni. I šta se događa? Događa se da kada te pozovu, oni u stvari nisu potpuno sigurni, jer naš tim je specijalizovan. Mi radimo ono što izgleda očigledno. Odnosi među ljudima. Sad ide kadar gde vi olazite avion sa onim slamenim šeširima, dolazite na lice mesta, oni gledaju, a u pičku materiju. Odakle su ovi? Koji ovi? Šta ovi? Odakle su ovi? Šta oni rade? I ti kažeš, ispustite BlackBerry na sto. Dobro, bizarno, uhvatio si me, jeste BlackBerry u pitanju, ali ne iz tih razloga, nego zato što imate staturu. Ali činjenica je da kada mi jednom dođemo i budemo iskreni, tvrdi, autentični, zahtevni, onda se tu polarizuje, ako smem da upotrebim veliku reč, njihov stav. Ili odmah prepoznaju da je to nešto drugačije što ih vodi, makar za jedan milimetar dalje, u razumevanje, prihvatanje, operacionalno usaglašavanje, da budem žargonski bezobrazan, ili kad osete da tu ima nešto, onda se otvore i onda kažu, prijatelji, smemo da vam ispričamo još koje probleme imamo. O to i to i to i to i to i to. I mi onda, umjesto da posegnemo za nekim paketom sa police koji kaže 12 koraka kako biti dobar javni govornik, ili kako za 5 minuta da rešite svaki konflikt u vašem timu, ili kako da vas svaki klijent savršeno razume, ili bilo koja od tih stvari ne postoji na našoj polici. Na našoj polici samo postoji alat koji kaže popričaj sa klijentom, saznaj sve o klijentu, zadubi se u sve probleme koje klijent ima, može da ima i možda će nekad imati, i onda mu se obrati sa razvijenim rešenjem za njega, pakovanim, peglanim, sklopljenim po tom problemu i radi sa njim na tome. Znači, oni probaju prvo sa lokalnim znanjem, onda posegnu za brendiranim znanjem i onda kažu ovo ne ide ovako. I onda vi dođete, lokalizujete. Reci mi, kako reaguju oni kada, na primjer, neko ima primedbe, mislim, pošto mi smo svi u prodajnom lancu, neki proizvode, neki nešto, ali svi prodajemo, jer suština, mislim, mi smo evolucija zapravo puta svile da se razmenjuju dobra sa istoka ka zapadu, idu bolesti religije ka istoku i obrnuto. Meni je interesantna te ideja kako ljudi hendluju kada im neko u biznisu nešto prigovori i kako, prvo ono što podsvesno reaguju odbrambeno, i kako različite kulture reaguju na taj trigger.
Sjajno si to ovaj snimio. Bukvalno je pitanje filma u kojem se danas nalaziš, jer postoje kulturni obrasci koje moraš da prepoznaš odmah da bi uopšte mogao da pričaš sa ljudima o njihovim problemima pre nego što išta još i uradiš za to. Jer postoje kulture, mi smo recimo, bez da imenujem zemlje, poslednjih 5-6 godina veoma prisutni na Bliskom istoku. I čovek iz ove daljine... Čekaj, imenuj bar ono neku zemlju, Bliski istok. Pa, evo, recimo, Bahrein, Katar, Kuvajt, praktično bilo koje. Najbolje tako iskustvo. Su pare, dobro, razumno. Tu su pare. Najbolje iskustvo koje smo imali na Bliskom istoku. Najbolje, najzanimljivije, najotvoreniji, najsrčaniji timovi, najpredaniji onome što treba da uradimo zajedno, Liban. Liban u kome je najmanje para za takve stvari, ali više milenijalsko, ja bih rekao, hiljadugodišnje iskustvo u osjećaju za tržište i za otvaranje tokova, kvaliteta, novca, rada, timova i tako dalje. Uzgled, veoma viđeni menadžeri na Bliskom istoku su projektom svi iz Libana. Jako zanimljivo. I sad, kad mi dođemo na Bliski istok, nama se upali jedna lampica koja kaže, izgleda isto, izgleda jako slično, ima puno para, ima puno potrebe i tako dalje, ali u ovoj maloj zemljici koja je 27 kilometara udaljena od glavnog grada ove druge zemljice, su potpuno drugačije očekivanja o tome ko smo i šta smo mi. Jesmo mi konsultanti ili smo guruji ili smo samo tehnička lica koja kažu evo vam 12 koraka koje morate ispuniti. U svakoj od njih postoje neka konkretna unutrašnja pravila koja mi moramo da pratimo. Ali suština, srž, srce onoga što imamo je apsolutno identično. Ono podrazumeva i dobro si se dotakao te teme koja je moćna, kako mi kao pojedinci uopšte reagujemo na kritiku. To bi, trebalo bi nama odraslim osobama da bude, ako čitamo one self-help udžbenike, pa drago, drago da nas neko koriguje. Mislim, ko ne voli da mu učitelj u razredu kaže Perice, budalo jedna. Budaletino. Budaletino jedna, to nije domaći koji sam tražio. Ko ne voli to? Svako to voli, jer onda sledeći put ima šansu da zasija i kako god to zvučalo i izgledalo u odrasnim našim životima. Niko ne voli kritiku. Niko ne voli. Niko. Najpametnija, najlucidnija, najkvalitetnija, profesionalna osoba na svetu se malo štrecne kada im kažete da vam samo izlistamo gde ste pogrešili postavljajući ovaj tim. Zato su vas i pozvali, zato vas plaćaju, ali ne vole to. Ali, mi ne bismo bili pravi konsultanti, ne oni kao u Kumu, ali definitivno pravi konsultanti kada ne bismo i taj proces, proces saopštavanja istina, gorkih, ovakvih ili onakvih, upakovali u strukturu koja je na najbolji mogući način nešto što oni mogu da sažvaću u potrebe i sa njim žive. I da, ih ojača. I da ih ojača. I ideja nije da ih lupkate po čelu i da kažete, hej, mi ovo znamo, vi ne znate, nego da kažete, wow, za 5 minuta ćemo nešto uraditi zajedno što će biti genijalno. I kad krenemo tih 5 minuta, želećete još 500 minuta radimo, zato što to ima smisla. I taj konstruktivni pristup svuda pali. U svakoj zemlji, u svakoj kulturi. Ja sam iz ovog našeg zajedničkog okruženja, sada zajedničkog, mislim da sam posljednji čuo za tebe i pošto sam ono težak kao crna zemlja, odbio sam da zvan sam na tvoje predavanja i važi ne odem, verovatno sam smislio neko opravdanje, jer ja sa dvojicom ljudi pijem kafu, teško prihvatam ljude, ali kako su tebe meni objašnjavali, bilo kakav problem, dođe Branko i kaže ti jednu rečenicu i kaže, ja, mislim, znaš o kojim ljudima pričam. Kogod da je to rekao, plaćam kafu onu koju si povedio. Kaži mi, koje su te, recimo, ta velika imena, pošto sam direktno u meso, pa sad malo da damo ono, koje su te velike firme kojima si ti taj koji uđe kaže ovo ste radili ovako, možda te ovako? Neke ne mogu da pomenem, zato što su u sklopu određenih NDA-eva, potpisanih ugovora koji kažu nikad više do kraja života ne smiješ da pomeneš šta si radio. Ali ovi Microsofti. Ali ove očigledne mogu i smem i hoću sa velikim zadovoljstvom. Znači, bilo je divno raditi sa vrhuškom kompletne IT industrije u svetu. Znači, Microsofti, Cisco, Hewlett Packardi, Epsoni, da ne nabrajam, mogao bih, ali to je samo
u ovom trenutku name dropping ili hvalisanje. Ne, pa to i hoćemo. Da, ali zaista je veliko zadovoljstvo kada dođete i možete u jednom gigantskom, ambicioznom, moćnom, sočnom sistemu da nešto doprinesete. I ništa manje nije izazov kada firmi koja se sastoji od 5 članova iste porodice u Keniji ili u Bahreinu ili u dubini Sibira ili u na severu Poljske, možete sa 3, 4, 5, mi to ne zovemo predavanja, jer su to u suštini neke vrste ličnih seansi. Ne postoji formatirani i formalni sadržaj toga, nego se radi o interakciji. I onda kada promenite njima život, osjećate se, verujte mi, osjećate se apsolutno ponosno, kao da vas je danas nazvao Bill Gates i rekao, hvala ti što si nam pomogao u tome i tome. Čekaj, idemo na taj deo. Ti imaš lično da gažem poznanstvo, radio si intervju. Recimo da sam 20-ak puta u životu se sreo sa Billom Gatesom, malo manji broj puta sa Steveom Jobsom, Philip Kahn, Mitch Taylor. Objasni da, Philip Kahn i Mitch Taylor za širu publiku. To su veliki, veliki softverski gurui. Philip Kahn je divna osoba, on je pokrenuo Borland, on je čovek koji je autor Turbo Pascala i promenio je kompletno softversku industriju. On svira saksofon. Sa njim poslednji put sam u Londonu išao u jazz klub koji on zakupio, doveo je svoje drugare, poznate jazz svirače iz sa britanske jazz scene, i on je čitao veče zabavljao svojih 10-ak gostiju tako što je svirao jazz standarde. To je takva jedna figura. U prevodu, kao kad direktor dovede cigana u kafanu i zaključa kafanu kod nas. I kaže, ovo se računa kao radni sastanak. E, baš tako je bilo. Ti ljudi su zanimljivi uglavnom, ali dimenzije njihovih uspeha su ono što ih na kraju dana obasija, i onda je teško objasniti ljudima da su ponekad ti mini trenuci, ne veliki formalni trenuci, ono što ostane u sećanju. Naprimjer, ja sam svojevremeno bio MC ili ti voditelj jednog skupa koji je bio zamišljen da predstavi Nobelovce koji se kriju u Mabel laboratorijama, koja je u tom trenutku kupila velika komunikacijska kompanija Lucent. I oni su me angažovali da, u suštini, da budem interfejs, da budem ljudska nota u tome što će oni dovesti neverovatne stručnjake. Znači, imaju 3 Nobelovce u svojim laboratorijama koje su otkrili tek kad su kupili tu kompaniju, tu laboratoriju. I onda su oni rekli, šta možemo da radimo sa njima? Pa daj da ih izvedemo. Da ih izvedemo, ali znate kako izgledaju Nobelovci, naučnici? To su fini, tihi, pažljivi ljudi koji dolaze i kažu, ne znam da li je u redu da kažem da smo mi imali tim od 80 ljudi koji je 12 godina radio na tom. A vi, ako ste iz ove naše fele, ove glasne, udarničke, jasne, pretenciozne i prezentacione, vi im kažete, molim vas, vičite sa pozornice o tom uspehu. I kada se to završi, ja sam jako ponosan na to, iako moja uloga bila uglavnom uloga DJ-a, ali sam tu doživeo jednu epifaniju, da iskoristim staru srpsku reč, jednu srećnu okolnost da uživam u tome. Ima taj problem, mislim, i u ličnom, da kažem, u poslovnom delu, ja što sam radio, problem je prevodioca između dva mindseta i dva ova vokabulara, dva jezika kojim pričaju, biznis i programeri. Jako je teško, recimo, pričati sa programerima ako nisi programer. Ja jesam, imam master degree in computer science. I onda se ima tu svesnu okolnost da mogu da pričam, ali tad je teško. Čuješ dva jezika, prevodiš u glavi, ali postoji distanca. I sad, takvi ljudi su ultra zanimljivi. Imaju šta da ponude, ali potrebno je i da ih čujete i razumete. Mene stalno moj tim zafrkava kako moja najpoznatija anegdota iz tog VIP sveta je kako ja sedim na jahti Steva Jobsa i pijem neke prilično zdrave koktele koji su od pšenične trave napravljeni, tako nešto, i kako ja kukam na taj koktel, a Steve Jobs pokušava da mi objasni nešto o strategiji sveta i tako dalje. Moj tim kaže, molim te, nemoj nikad nikom više pričaš tu anegdotu. A ja znam zašto je pričam. Pričam je zato što to daje
jednu duboku ljudsku crtu tom Steve Jobsu koji je postao karikatura poslovnog gurua, vizionara, ali je bio i čovek. Nije bio samo to, bio je zanimljiv, bio je opor, bio je gorak, bio je vickas, bio je svašta i to druženje mi je mnogo zanimljivije od ostalih 15 susreta sa njim, jer oslikalo je tu jednu njegovu stranu. Na formalnim susretima imaš formalnu stranu koja i ovako i onako svako može da je iznedri, jel tako? A reci mi, aj sad da krenemo, ti si Vladimir Nazor kompjuterske revolucije. ako ćemo već da idemo u takvu istoriju, mnogo kontroverzno za mene. Ja sam Vladimir Nazor kompjuterske revolucije samo u Britaniji, samo gde je ta vrsta osnove ima smisla, a inače ovde sam dragi gost, što se kaže, i površni turista. Ti si počeo da se baviš time kad je sve počelo. Znači, bio je veliki prasak, amebe, pa ne znam, Gutenbergova mašina, pa točak, odnosno točak, Gutenbergova mašina, parna mašina, i onda smo došli, Sinclair napravio ZX80. Dedica Sinclair, znači, divna osoba. Jesi tad bio tamo? Tad sam bio tamo. To ti je početak karijere. U stvari, još uvek sam bio ovde kada ga je on napravio, ali prva osoba koju sam intervjuisao u Engleskoj iz istorijske žudnje da pokroji to je bio Clive Sinclair. Ne. Da. I prva osoba koju sam sreo u muzeju parnih mašina u Londonu. E sad, James Watt si sreo. Skoro kao da jesam. Jer ja sam bio, mislim, za mene je to idol, neko ko je došao i lično, pored Voja Antonića. Voja Antonić i on su lično gurnuli malo lične kompjutere bliže nama, svima ostalima. To ne možete da ne cenite i da se ne divite. Ja sam s njim imao intervju koji je trajao skoro 3 sata. Mi smo pričali o svemu. E sad si ga nadrljao. Bilo je predivno i to se svelo naravno na obični, klasični intervju u novinama i ovo i ono. Uzgred bude rečeno, prepričao sam te intervju za divnog, pokojnog Zorana Modlija u trosatnom izveštavanju iz Londona o tome, zato što nisam mogao da se odupram toj ličnoj. Morao si s nečim. Da, jeste. Čisto da za gledalce koji verovatno neki su i rođeni posle nas i posle cele ove ere, ranije su kompjuteri bili veličine ovog studija, pa su se smanjivali, onda su došli na neki nivo. Prvi je napravio pomak Bill Gates da napravi da to bude kućni računar, mada niko tad još uvijek nije video namenu računara. I onda prvo nešto što smo mogli da nosimo kući i da pritiskamo dugmića da nije ogromno, Sinclair je napravio nešto malo, nešto 28 kilobajta ili 32. 28 prva verzija, ali posle 3 meseca je bila već upgrade. Nisam zapocenio. Ja sam šokiran, moram reći. Da. Nakon toga je napravljen Spektrum 48. Znači, 48 kilobajta, naši telefoni imaju gigabajte, to je ono puta, puta, puta. I taj gospodin Sinclair je bio onaj renesansni izumitelj. Znači, šta dohvati je radio? Satovi, rerne, električni automobilčić. Svi su mu se smejali za njegove električne automobilčiće. I tako je propao. Pa jeste, to je bio njegov najveći neuspeh i danas smo se još uvek ljudi podsmevali zbog toga, ne shvatajući da čitava ova revolucija sa električnim automobilima je on zamislio. On je bio tata. Nacrtuje. I u to vreme, znači dok su se pojavili ti Spektrumovi 1, 2, 3, da kažem, Sinclairi, se kod nas pojavio kompjuter Galaxy koji je bio mnogo napredan, koji su ti davali ono u fišeka kao kestenje da sklopiš. Ja sam kupio, nisam umeo. Nisam umeo. Došao sam do nekle i onda mi je Čale kupio. Rekao je, idi molim te, kupi neki sklopter. Idi ka, teri se. Galaxy je bilo onako dosta revolucionarna stvar. Javlja mi se, Commodore 64, je li tako neko? Amstrad 128. Nije daleko, je li da? Idemo korak po korak. Pričamo o godinama početka ove kompjuterske revolucije. Za njega znamo, za mene nismo znali. Ja sam imao sve časopise u kojima si pisao ukoričene i kad je umro otac, to je negde završeno, ne znam tačno gde. I ne samo gde si ti pisao, nego sam sve te časopise kupovao i čito i uživo sam. I dan danas bio živo da čitam to. Opa, ja sam ga uštopuo na grudi. Ček, ček, da li se čujemo?
Za šta si, odnosno za koga si sve pisao, ajde to namo, kako je to počelo, ti si iz Srbije, odnosno iz tadašnje Jugoslavije, se translirao u epicentar tadašnjeg dešavanja, ta Silicijumska dolina je bila ono, dve ulice. Bilo je poslovni centar jedne pokrajine u kojoj se uglavnom uzgaja grožđe. I bio je parsk. Da. I to je bilo sve. I bila je predivna priroda. Znači, to su divna brda za džogiranje i tako dalje, ali nije postojala ni jedna od tih firmi koje su danas je oblikovale. London je bio centar sveta tada. Kompjuterskog i bilo kog... Očito, imperije koja se nastavlja kroz neke oblike. London je bio to mesto gde se mora biti ako će se to raditi. Ja sam imao sreću, bukvalno sreću, da sam se pojavio sa... Imaš i znanje i želju i... Sreća, velika sreća. Dobro. U trenutku kada je postala ogromna vrsta vakuma, potreba za kadrovima... Znači, veliki prasak, širilo se... I ti si rekao... Ja sam rekao, ja sam tu. Došao sam sa kvalifikacijama male, poluuspešne, polukarijere iz Jugoslavije. Čekaj, dobro. Sticam okolnosti, znamo kako je bila tvoja, niti bila mala. Niti bila je u svetskim i londonskim okvirima. Bilo je smešno kad vi dođete nekome, uredniku u Londonu i kažete, ja sam snimio nekih desetak dokumentaraca za radio televiziju Beograd. U to vreme. I vodio sam emisiju koja nedeljno je izveštavala o IT tržištu i kompjuterima. Oni uglavnom nisu verovali to. Bilo je otprilike kao dobro. Can you hear me? Otprilike je bilo, dečko, drago nam je što se pojavio, ali mi imamo velike stručne kadrove koji su nam zaista bitni, ti si nam turista. Idi kupi nešto na Oxford Streetu i lepo se provedi. Trebalo je sreće. Trebalo je sreće da u nekom trenutku se lansira najveći izdavački poduhvat ikada u istoriji IT-a, a to je prvo otvaranje PC magazina izvan Amerike. Prvo otvaranje PC magazina izvan Amerike se dogodilo u Londonu. I dogodilo se tako što je ta ekipa koja je trebalo da lansira taj legendarni PC magazin godinu dana tajno, bez imenovanja projekta, pripremala sve. Redakciju, tim, projekt, sve godinu dana unapred i kupovali su sve najbolje urednike na britanskom tržištu. Tako da što su bukvalno išli od najboljeg i rekli koliko sad imaš platu, a on je rekao, ne, to je nikakav prelazak, ni u šta drugo, ja sam srećan u svom časopisu koji sam lansirao, koliko sad imaš platu, i tipičan jedan kapitalistički refleks, u nekom trenutku su nasabrali sve te najbolje urednike i shvatili da im nedostaje još do desetak. da im treba za laboratorijski tim, za istraživački tim, za ovo, za ono. I onda sam ja bio tu. Evo, tu iza ćoška mali sedi na stoličici sa svim svojim uspesima iz Jugoslavije. I oni kao, ajde da probamo. Ajmo malo da vidimo da li umeš da govoriš engleski. I onda... je bilo dovoljno da umeš da govoriš engleski i da imaš neko konkretno iskustvo. To je bio moj prvi veliki izdavački poduhvat i to je bio jedan od najvećih ikada. Šta se dogodilo? Čitava ostala IT scena je gledala taj neverovatni, ali neverovatni poduhvat, godinu dana pripreme tajnog. I samo eksplodiralo. Samo eksplodiralo i svako koji je njemu učestvovao odjednom je postao preko noći legenda. Samo zahvaljujući dimenzijama projekta. Čudno kako nas život to i preklopi, jel da? I onda je bilo, jel bi volao da pređeš u naš novo osnovani tim gde mi lansiramo? Očito si stručnjak za lansiranje, jer si jedan od 86 ljudi koje je PC magazin lično angažavao da učestvuje u tom timu. I ja rekao, da, volao bih, ako mi obezbedite radnu dozvolu, zgodnu platu i dobar tim saradnika. Tako je počeo jedan niz gde sam ja u ciklusu od 10 godina učestvovao isključivo u lansiranjima i relansiranjima kompjuterskih časopisa u Londonu. I mojih poslednjih dva časopisa su bili uveliko nagrađivani i uspešni, uspeli su da pobiju svoju konkurenciju, ne bukvalno, nego da ih istisnu sa tržišta. Ja sam bio veoma, veoma ispunjen time, ali i zaglavljen do grla u IT scenu svetsku, gde više nisam mogao da budem samo posmatrač, samo komentator. Jer si sticam u konsti bio treceter. To o čemu pišeš, ljudi posle kupuju. Ja se nadam da je bilo tako. Pa ne može drugačije da bude. Mi nismo imali internet tada i onda informisali smo se kroz časopis, odnosno
oštampa su u Londonu, pa se oštampa posle u Srbiji. Ja bih iskreno volao da neki istoričari poput tebe to potvrde, sam, ali meni se činilo. Sad sam ja istoričar. Sad dobro. Si istoričar te scene. M si upućen u nju, M si očito fan. Meni se tada činilo tako. Meni se činilo da ne srpsku ili evropsku scenu, nego da Amerikanci itekako sluškuju šta se događa na londonskoj sceni. Krčkalo se. Pa krčkalo se, da. Da. E sad, spomenuo sam Parsk. Da. Sećaš se? O, da, naravno. I možeš da daš tvoju verziju šta je Parsk, koliko je jaka laboratorija bila na Xeroxova i sama činjenica šta je ko pokrao iz nje. Pa, sama činjenica da praktično sve što u savremenom IT-u znamo da je standard sve. Je ismišljeno tamo, recimo 90%. Ajde da budemo fair. Da kažemo sve što je... Znači Steve Jobs i Bill Gates su išli da kradu šta im treba. I što je najbolje, išli su ponekad, da budemo fair, kod drugih lica koje su već nešto ukrala. Znači, od lopova su ukrala. I u to vreme se to nije zvalo krađa. Zvalo se inspiracija, zato što je to bilo kao jedan rock and roll. Svi smo delili to. To je bila jedan novi pokret. Parsk je bio ogromna, ozbiljna laboratorija sa više hiljada najjačih tipova u IT industriji i imali su izdrkan management. Oni su bili u ovome u Kaliforniji, menadžment je bio u Njujorku i šta god oni, paži hvala i ne može. Ništa nije moglo da prođe kroz board director, onda su oni zvali ljude da dođu da ih posete, jednostavno da pokažu, ej, mi ovo radimo, i onda su došli Bill Gates i Steve Jobs. A to je bizarno. Način na koji su došli, ne samo, oni su poznati, pa ih pamtimo, ali svako je dolazio, zato što je laboratorija uvela jednu zanimljivu praksu. Rekli su, mi smo najbolje čuvana tajna IT-a. Mi smo najbolje čuvana tajna jer imamo 27.000 puta više akreditovanih otkrića, znači akreditovanih u smislu da su prijavljene kao patenti, nego sledeća velika takva laboratorija. 27.000 puta više. Kako to da niko ne sluša? Zašto mi nismo na naslovnoj strani Timesa? Zašto o nama se ne snimaju dokumentarni filmovi? I onda je neki tim od dva marketinška stručnjaka, dva, toliko je bilo marketinških ljudi zaposlenih tu, je smislio imat ćemo Open Tuesday ili Open Wednesday ili neki dan kada nam u goste dolaze drugi profesionalci širom industrije, novinari i ostalo. Samo da kažem samo suštinu ovo što sam rekao za Parsk. Oni su proizvodili fotokopir mašine i to je bio posao snova. Svi mora kupiti toner, svi mora ovo. I odbijali su da prihvate da će krenuti sa kompjuterima, kao što automobilska industrija više voli da se troši gorivo nego struja. I sve što vi naprave što vuče ka kompjuterizaciji su rekli access denied. I uopšte nisu imali osjećaj da treba sami sebe da napadnu i da zajašu talas revolucije, nego su prigušivali i onda su došli tipovi poput ovoga, Steve Jobsa i Bill Gatesa i drugih, koji su kad su videli recimo tamo izmišljen Windows. A, ne samo Windows, nego jako, jako puno elemenata drugih programerskih formata, drugim rečima ne čitavi jezici, nego neke serije, komandi su izmišljene. Interfejsi. Da. Klasičan interfejs, GUI, koji mi danas podrazumevamo. Svaki kompjuter... Nije bio takav. Nije bio takav, bio je... Bio je... GUI je ovaj vizualni, da ti klikćeš, ranije bilo kucaš komandu. Bila je jedna linijica, jedna jedina linijica i ti ako ne znaš taj jezik, a taj jezik nije programerski jezik, nego je predprogramerski, ne možeš ni da se obratiš kompjuteru. Znači, to je bio, jedini GUI je bio ta crtica. A inače, taj GUI koji je tad bio isto pokraden, Steve Jobs, Bill Gates je... Bio je velika inspiracija, da. Nemojmo pokraden. Rebrandira. Gruba reč. Da. Da. Za koliko, 60.000 ga kupio, 70? Prvo ga je kupio za toliko i rekao je da će biti... 130 podao posle. Da. Dodao je da zaokruži, da časti, i ljudi su bili oduševljeni tim dijelom. Kao, mi imamo hiljade tih... Pa, oni su to zvali igračke. Mi imamo hiljade tih igračaka zato što njihov razvojni tim nije imao ograničen budžet. Pa su molili da kažu,
E, da li je moguće praviti toner od palminog ulja? Ne znam, ajde da probamo. Da li je moguće napraviti fotokopir mašinu koja stane u aktentašnu? Ne znam, ajde da probamo. Koliki nam je budžet? Nemamo ograničenja. Tako da su oni imali hiljade igračaka u podrumu. Ove, ja sam bio u tom podrumu. Znači, samo, to je fantastično. Na vratima tih odeljenja piše tako fantastične, naučno fantastične priče su, mogla da se ispričaju oko toga. Otprilike kao ove, vodo nepropusna štampa sa ukusom voća. Molim, ja bih to volao da vidim. Za čemu služi? I ko je to, o tome eksperimentisao? Tako da, oni su imali hiljade igračaka i nije im bio problem da nekome ko dođe poput veoma upečatljivog i uveljivog Steve'a Jobsa, koji kaže, e, pokažite mi da li imate nešto ovako, koji kupuje, kao sa onom korpom u samoposluzi, ide okoliko, e, ovo je jako zanimljivo, pokažite mi kako to funkcioniše. I on je bio divan da uvuče ljude u svoju viziju šta će se dogoditi. Tako da svi ti ljudi koji su s njim sarađivali tamo, nisu se osjećali iskorišćeno ili pokradeno. Naprotiv, nego deo priče. Deo priče, počastvani, uzbuđeni, strastveno investirani u to da mu pomognu. Jer kad on dođe i kaže, imam jedan problem, da li ste videli nekad nešto ovako, oni sa njim pričaju kao sa svojim partnerom. To je kao ona priča kada u luku uplovi skupa jahta, pa muškarci koji su naklonjeni biznisu pitaju čime se bavi gospodin da počnu tim biznisom da se bave, a pametna žena pita ko je gospodin, pa se samo popne na jahtu. E, Steve Jobs se kamuflirao taj mentalitet, došao je šta mu treba, bez da razvija to. Koji god mu je bio profil pristupa, bio je genijalan u tome da, ali bukvalno je imao njuh da otkrije gde ima kvalitet koji on može da inkorporira u svoj tim. Stali smo, kad si ti bio boostovao si ove časopise, startupove, startup časopise, i onda si rekao, enough is enough, sad sam influencer, šta je bio sledeći korak? Volio bih da je bilo tako smisleno, ali u stvari je bilo ništa. Ne, objašnjavamo unazad. A da ti daješ lepšu priču. Ne, nama nije, baš mi ređemo kako nama priča. Iz ove perspektive recimo da je bilo tako. Tada je bilo otprilike kada prvi put godinu i po dana života pripremaš nešto, pa to bude uspešno, bude sjajno. Pa onda nešto slično pripremaš još godinu dana, pa i to bude uspešno. Pa treći put to uradiš i onda četvrti put kad ti kažu, e, jel bi volao da vodiš jedan jako zanimljiv istraživački projekat da vidimo da li možemo jedan inovativni časopis koji se pre nikad nije pojavio, ti ne kažeš, jej, nego kažeš, whatever. Ili, važi. Another day in the office. I, dobro, možda je to vezano sa neku vrstu balkanske površnosti, možda je to vezano za neku vrstu brzog zamaranja, ali posle petog, šestog, sedmog takvog projekta, kažeš, molim vas. To se zove Coolidgeov efekt. Znaš šta je Coolidgeov? Znam. Coolidgeov efekt je, predsjednik Amerike došao sa ženom na farmu kokošaka i ovo kao gospođa njegova, kao komentariše sa vlasnikom farme, kako ima mnogo kokušaka, svega nekoliko pevaca. On kaže, pa naši pevci mogu više puta dnevno to sa kokuškama, a ona kaže predsjedniku, čuješ šta kaže, da ovi pevci više puta, ona kaže, da li ne sa istom kokuškom. Tako to je da taj legendarni. Zakuliđuo si se sa tim. Nisam nikad mislio da ćemo u analitičnom razgovoru stići do Coolidgeovog efekta, ali nisi mogao bolju alegoriju da izvučeš. Jer u jednom trenutku, hvala, ali nisi mogao bolju, jer iskrena je. Iskreno, ona je svedena na ljudske strasti, na ljudske reflekse. Maš drive taj da ti bude interesantno. I zato je moja reakcija bila duboko organska. Nije bila tipa, e sad bi bilo pametno premestiti se u neku drugu... Strateški. Nešto bi bilo dobro preskočiti ovde. Nego sam ja u stvari tragao već duže vremena kroz taj posao i kroz kontakte sa tom industrijom. Meni je bila draga ta industrija u Engleskoj Americi koju smo... Uči da voziš sa leve strane? Nikad nisam vozio tamo. Nikad nisam vozio. Tako, mene su vozili. Da, ja volim tu rečenicu. Ja kad god odem negde kao da uzem jedan takar, ne. Ili moko. Suicidalno. Samo pitam. Suicidalno. Imaš li veliko osiguranje? Onda možeš da potiš. Ja sam u suštini tragao već duže vremena kroz... Nešto novo da se... Za nečim. I dogodilo se jako zgodno. Dok ja tragam za nekom promenom, i jedna od najvećih marketiških konsultantskih firmi u Engleskoj je tragala za novim pristupom
trebali su kreativnog direktora. Po prvi put ikada želeli su da imaju kreativnog direktora, neko ko stvara nove vrednosti i nove odnose sa klijentima, umjesto samo da prodaje stare uobičajene obrasce ponašanja. I to je bila firma gde je 2/3 klijenata bilo iz IT sfere. Tako da su se susretali sa mnom na razno raznim forumima, okruglim stolovima, snimanjima dokumentaraca i tako dalje. I samo su naletali na tog čudnog jugoslovenskog, otkud on ovde, ovaj tipa. I onda tačka po tačka nacrtan si bio... Bukvalno se... E, taj nam treba. U istom trenutku je bilo kao, ali bi ti razmotrio? Ja rekao, gde ste me našli? Ali može sutra? I onda je u jednom trenutku samo se prelomila ta vrsta, da kažem, karijere, tako što sam postao sad konsultant iz jednog potpuno drugačijeg ugla. Kada si novinar, kada si urednik, kada lansiraš časopise i otvaraš kanale komuniciranja, to je jedan pravac oblikovanja ove stvarnosti i ja bih voleo da mislim da je zasnovan na istini. Kada s druge strane konsultuješ i oblikuješ i daješ savete firmama koje plaćaju milione dolara da bi strateški se pozicionirale na nekom tržištu, onda moraš da oblikuješ i to tržište. Ne samo poruku, ne samo ono što o njima govoriš, nego moraš da im daješ alat kojim će se one u stvari ophoditi prema ostatku sveta. Tako da je tu ambicija i zahtevnost ugrađena bukvalno u definiciju posla. Menjaš sve. Jer ne možeš samo dođeš klijentu i kažeš, ajmo sve iz početka. Evo 5 lakih koraka kako da budete... 6, pošto je bilo 5, evo 6. Poput The Something About Mary, jel da? Da promenimo samo nešto i sve će biti lako. Imate problem da sa ovom generacijom komunicirate? Pa nikakav problem, samo nećemo ćemo... Da komuniciramo. Nećemo da komuniciramo. Ili još bolje, uradit ćemo reklame, ali glasnije, veće i jače sa boljom muzikom. Ne radi se o tome. Tako da, to je bilo osveženje. Bio je veliki izazov. I naravno došao sam u kontakt sa još jednom generacijom i sferom velikih IT kompanije i ne samo IT, iz bankarskog sektora, iz zdravstvenog sektora i tako dalje. Kaži neku onako za koju sam možda čuo ja. Recimo da sam i dalje bio najponosniji na IT kompanije i sve ove ostale sam više trpeo jer sam ja u duši i osnovi bio to. Naš čovjek. Baš to. Imam svoju oblast. Dobro, drago mi je što ste vi velika Barclays banka i koja ima... Nego Lucent. Lucent hoće da radim sa njima. Yes, apsolutno. Ajde, recimo par stvari koje si iskreativizirao, pošto si ti kreativni. Uradio sam jednu pokvarenu stvar. Suprotstavio sam dva različita kreativna tima unutar te kompanije, tako da imaju različite motive i različite ideje. I to je tada smatrano... Jeres. Jeres i nešto... A to je danas standard i praksa. Da. Otprilike je tada bilo to viđeno kao nešto to tvoje srpsko. Jugoslovensko, da. Tad je već počelo da biva srpsko. Iako smo vam izazvali demonstracije marta meseca. Sve je bilo... pod konac, dok ti nisi došao i tu nešto mutiš vodu. A šta su im bili taskovi motivi? Mislim, onako, može se kaži u rečenicu dve. Za jedan tip sam hiperakcentuirao kreativnost i inovativnost rešenja i pristup. Znači, dao si im odrešene ruke. Dao si im odrešene ruke i rekao sam, ovi drugi su jako konzervativni, oni su uspešni i u njima su najveće face u našoj kompaniji, ali vi, mladi, možete da ih pojedete za doručak. I ja sam ubeđen da ti u tom poslu kada ljude motivišeš na taj tvoj način, nekim od njih u tom trenutku izrastu, ne rogovi, ali mišići, jer si ih povukao, uvukao si ih strastveno. Ima studija koja je rađena sa uzorkovanjem dece i samo jednu grupu dece kaže, ej, vi ste najbolji, vi ste mnogo bolje, deca se više trude, bolje se ponašaju, više učestvuju u nastavi i ta deca, random, 30% budu bolja od proseka. I samo što ih indoktriniraš da su faca. Samo ih, evo, ako si ih, samo si ih malo vetar u leđa, čak nije ni da si ih ono držao i hipnotizirao u kampu 4 nedelje i pretvarao u fanatike. Ne, ne. Apsolutno je taj jedan mali push dovoljan. Poverenju si im rekao. Da. Rekao si im, ja verujem u vas. Ne postoji jača droga kreativna nego ja verujem u vas. Rasturite. Rasturite. I šta se događalo? Događalo se da te frke, te kreativne sukobe razrešimo tako što imamo rešenja koja su nikad pre isprobana i koje klijenti obožavaju.
i koje ja sa velikim zadovoljstvom predstavljam kao nešto drugo, ne znam kako se ovo dogodilo i namigujem na jednom, koji god da je od timova pobedio, kaže, naravno da ste vi morali ovo da iznesete. U zavisnosti od profila klijenta i profil rešenja će biti adekvatan i prihvatljiv. Danas ponosan sam da kažem da nije da sam patentirao, nije to Brankovo rešenje, to je rešenje postojalo od Maslova pa do danas u hiljadama raznih formata u toj industriji, ali ja sam agresivno nametao to. U to vreme je možda bilo karikaturno viđeno kao nešto iz Srbije i Jugoslavije, neka čudna tu improvizovana šema. Danas, ja mislim da nema ni jedna viđenija konsultantska firma u Engleskoj, ne znam za Ameriku, ona je jako čudna, koja ne u nekom formatu svog rada ne koristi tu vrstu kontrolisanog rivaliteta. Kontrolisanog, tu je naglasak na toj reči. Moja ova intelligence, ne da sam ja pametan, nego moja obaveštajna služba je doznala da si ti kupovao neke automobile za svoje zapošljene. Da prostiš, to mi nikad moj tadašnji direktor i vlasnik te kompanije nikada me nije oprostio što mu nisam objasnio šta je iza toga. Bilo je 8 godina kasnije. Jer on je bio divan čovjek, kreativan, pametan, širok i tako dalje. I ja sam ga prijatno iznenadio tako što sam insistirao na tom jednom efektu. Efekt je bio veoma jeftin. On se svodio na... Ja sam pokušao da mu objasnim jednom, pa nisam uspeo, a to je na galebove. Ne mislim ptice galebove, nego mislim ove mladiće koji na morskoj obali se preko leta utentaju, stave čiste košulje, operu zube i idu i svakoj ženskoj osobi na plaži kažu, ti si tako divna, hoćemo li da popijemo nešto zajedno, i imaju 15 sekundi attention span, i ako tu uspe, uspe, ne, idu dalje. Ja sam pokušao objasniti tu ideju da mi... Nije bio na Crnogorskom primorju, očigledno. Nije bio na Crnogorskom primorju, nije imao ta iskustva, išao je na neka mnogo finija mesta, ja bih rekao, i on je rekao, ništa ne znam o čemu pričaš. Je rekao, moramo da damo nešto formalno našim timovima, jer smo mi najbolji u industriji. On kaže, mi smo najbolji u industriji. Jer tvoja firma je najbolja. On kaže, moja firma je najbolja. Ja rekao, gde nam to piše? I onda on sa jednom tipično engleskom pristojnošću, iako je bio izuzetno uspešan i pametan i napravio međunarodnu, gigantsku, multimilion dolarsku firmu, on je rekao, mislim, u redu, shvatam ja marketing, ali da se baš lično hvala, to nije the English way. Nije sad da ja istetoviram na čelu najbolji, broj jedan, idem okolo i gorim, mi smo super. Ja rekao, ne mora da bude tako. To je jedan element gde svi pogledaju. Ja rekao, ja imam jedan predlog, ajde nešto da damo drugačije. I on je rekao, kaži šta, evo, da probamo na tebi prvo. Ja rekao, upravo se sprema launch Steve Jobs, moj stari drugar, sprema launch, a stari drugar, izvini, moram da kažem ovako, nismo bili pravi drugari da se zapijamo i pričamo viceve, ali neko koga dovoljno poznam je upravo spremao launch iMac-a. iMac je tada bio sledeća najbolje čuvana tajna. Macintosh je bio davno legenda, a Steve Jobs je došao i rekao, napravit ću novu legendu. Ja sam rekao, ajde da kupimo najskuplji iMac unapred, jer nismo mogli da se kupe, uopšte mogli samo da se naruče. Naručimo najskuplji, na što je meni Chris, vlasnik firme, rekao, ali Branko, mislim, tehnološki, to je samo flashy, ali ima mnogo kvalitetnih računara. Hoćeš da ti kupim neki superkompjuter? Ja rekao, ne, kupit ćemo jedan za mene i dovešćemo medije da slikaju kako kreativni direktor ove konsultantske firme ima prvi iMac. Kaže on, pa ne možemo garantujemo da je prvi u Londonu. Možda kažemo. Ja rekao, možemo da kažemo, mi verujemo da je prvi. Mi verujemo da je ovo prvi koji je jedan kreativni direktor mora da ima ovako kreativan računar. Apple kada je čuo za to, rekao je, samo kaže, koji hoćete? U stvari radimo im besplatno njima. Uzajemno. Uzajemno se podržavamo i onda smo to isprobali i njemu se to mnogo svidjelo jer su svi samo o tome pričali. I svi naši uspesi su sad bili viđeni u kontekstu naše sad
ilustrovane agresivnosti da se predstavimo kao neko ko... Ne možete na običnim računarima da postignete, da iznesete posao. Mi smo takva firma da samo najbolje i najbrže. Rekao, a sada svim našim direktorima sektora, ima ih 4, kupimo sportske dvosede. Tu smo se... A on se već poliva benzinom da se zapali. A ne, on je bio tako fin i on je rekao, naravno, to, ja slažem s tim, ja sam od uvek bio i ja od početka govorim treba im kupimo najbolje moguće automobile, samo ne znam, možda je bolje da im kupimo neke Mercedes ili BMW-ove ili Audije. Ja rekao, ne shvataš, to su racionalne vrednosti. Mislim, ne želim sada uvodim brendove u priču, ali ovo je iracionalno. Mali britanski MG ili... Šta beš MG? MG je bio klasičan posleratni dvosed, veoma nizak, otprilike jedno 30 cm visok, i njemu si mogao samo ovako da ležiš. Kao kod zubara. Da, veoma neudoban, izuzetno neudoban, ali pravi dvosed. Ovako, dovde viriš iz njega, vetar te šiba, moraš da nosiš naočare jer oslepiš od insekata, ali kad ga ljudi vide na slici, kažu, wow. Mi nismo kupili njega, kupili smo modernu verziju toga, TVR-ove. TVR je bio božanstven dvosed, ne možeš ništa staviš u njega. Znači, sedi taj jedna osoba, taj direktor u njemu ili direktorka i može jedan roll-up na susedno sedište da stavi i to je to. Ne možeš da preneseš čak ni kutiju dokumenata. Bio sam u prilici da vozim jedno kratko vreme Bugattija Veyrona. Taj neki, što sam ga ja čuo, pa bio jedno 2-3 dana kod mene Bugattija Veyron koji košta 1.200.000. Troši na pun gas, ne znam, ima goriva za 15 minuta, a se gume iscepaju za 12, pošto ono je upred. I sad ulazi naš prošlo, ulazi, operkira i... Spakuješ se. Gde da stavim telefon? Da. Nema, to što ti kažeš, izuzetno nepraktično. Nema, znaš ono. Onda kad su me rekli koliko košta, nisu ni znao, aj nazad. Bilo briga. Izvinjavam se što sam upao. Ali divna ilustracija. Zašto pričamo o tome? Ostavio je neki utisak. Ostavio je i očekivanje je utisak i ispunjenje tog očekivanja i realna reakcija. Ali ovo je bilo potpuno iracionalno. Ovo je bilo klinačko. Znači, naravno da su svi naši klijenti znali da smo uspešni. Za njih kreiramo... Ali ne toliko da vide da se... Naša direktorka account timova je bila predivna, pametna, pre toga je bila 25-godišnja sa Oxforda, uspešna studentkinja koja je bila savršeni direktor account timova. Kad se ona u tom automobilčiću doveze do klijenta, njima još 3 puta više. Deluje čudno kako smo mi tako uspešni, jer je očito predstavljeno. Ali je rutinski stalno nonšalantnost uspešni. Ja ću da te prekinem, ne zameri mi. Mojartak iz Niša, Andrija drži, ne znam, lanac fotokopirnice. Sad kad je počinjao, u veoma ranoj fazi kupi Mercedes ML-a. Star, ali lepo gleda s polja. I to nisam tad kapirao. Ali on je otvorio fotokopirnice i onda je kupio masu polovnih pa ih reparirao i tada je fotokopirski biznis bio ono, ništa naročito. I on stalno. I onda svi kao, ja ću da otvorim, a on ima recimo 30, 50, 100 onih refurbs i svi kupe od njega, on proda to i kupi si ponovo, ne znam, vozio nekog Opela jeftinog još godinama nakon toga. Genial. Ali ovo je bio lead magnet. Da. I to je, mislim, čak 5-6 godina je vozio nakon Mercedes-a je vozio normalan auto, ono što svi vozimo, ali svi došli iz okolnih gradova. Ko vredio. Pokupovali. Jer tada je to bio jedini taj Mercedes u gradu. Savršen refleks. Znači, to što je on uradio, ali ima svoje ime. To se zove kupovina kanala. Kada si u kanalu ostvario značajno uporište, ti znaš to jako dobro iz svoje prakse, ali mi danas kad analiziramo ovakve mikroslučajeve, znaš, deluje očigledno unazad. Deluje očigledno. Ako si dovoljno u kanalu ostvario prisustva, formalno ili mehanički, vidljivošću, uspehom, tako što svi znaju za tebe, tako što voziš Mercedesa, šta god da je, da li ti se isplati da taj kanal ne bude delimično i tvoj? Da li možeš da ostaneš izvan vlasništva na tim? Pa ne isplatiti se. Valjda je to deo šanse da uspeš. Tako da, onog trenutka kada je on osetio da može kroz taj kanal da prodaje više od usluge, može da rekreira čitavu vrednost, svaka mu čast. To je carski. Imao sam epifaniju nedavno u onom našem razgovoru, sam rekao, vidio sam da si markice reagovao.
nas nedovoljno uče i ljudi to ne kapiraju, ali biznis mudrost je da uočavaš zakonitosti, odnosno da prepoznaješ pattern, znaš kad se desi ABC u kombinaciji, kako se to odražava na tebe, pa je sledeći nivo da znaš da će da se desi, da se ti naređaš oko budućeg događaja, znači da prepoznaješ pattern, drugi nivo je da imaš korist, da se postaviš, da kad se pojavi pattern tebi bude lepo, i treći, najviše, to je guru level, da sam kreiraš pattern. da postaviš sve kako ti treba. A kriva ka tome je ovakva, znači nije ušte li... Moraš da se baviš time da bi ukapirao. I iz marketinške agencije uzmeš milione, postaneš celebrity na drugoj platformi. Da, ali ne. U suštini, ovako je bilo jednostavno formulisati moju žeđ ili glad. Bio sam željan konkretnog uspeha, ali mi uspeh nije bio glavni cilj. Tako da u nekom trenutku kada sam radio na taj sveobuhvatan način, na drugačijem nivou, sa drugačijim klijentima, drugačijim projektima, ja sam malo sabrao i oduzeo i shvatio da ja radim između 12 i 16 sati dnevno. I da radim vikend. I da to nije zdravo, ni pametno. I da nemam nameru to da radim. I ovo moram da podelim sa tobom, ti ćeš to razumeti, savršeno ćeš razumeti. Otišao sam tako ambiciozan, sav balkanski napumpan, što se kaže, ne fizički zaista, nego psihički. I rekao sam svom direktoru i vlasniku kompanije, imam genijalnu ideju za tebe. Znači, savršenu ideju, mnogo će ti se svideti. Stalno kukaš da puno plaćaš moju suviše veliku platu, imam ideju kako da je smanjiš. On je rekao, molim te, ispričaj mi to, jedva čekam, kreativni direktor, kreativno rešenje, konačno, kaže, bilo vreme da budeš kreativan u odnosu na svoju platu. Ja rekao, možeš da mi smanjiš platu 20%. On je rekao, to je dobro, ali počinje ovog meseca. Ja rekao, ne, slušaj, čitav predlog. Ja ću 4 dana nedeljno radna raditi kao što sam inače radio, sve 12 sati, 14 sati, mislim, šta god, dođem ujutru u 6 da tajni projekat sa timom pripremim za Amerikance, nema problema, sve radimo, 4 sata nedeljno, 1 sat nedeljno radit ću od kuće. Ne da neću raditi, jedan dan od kuće. Sve isto, saradnja, mislim, tad internet i društvene mreže i telefoni nisu možda bili kao danas, ali su i tekako funkcionisali, nisam odsutan, osim što sam fizički odsutan. Znači, ne dođem na posao, ali saradnja sa timovima, projekti i tako dalje. I ti meni platiš samo ova 4 dana. Samo mi platiš 80% od moje plate. I on sedi ovako i njegov um radi 300 na sat i kaže, ne mogu, to mi je opasan presedan. Ako možeš da ne budeš ovde, da ne budeš zaronjen, da ne budeš potpuno predan 100% svih dan, onda šalješ signal i ovim drugim direktorima da mogu da balansiraju i da su... Što nije netačno. Što je apsolutno istina i pametan je. Jer rekao, znam, ali jedini način da ja dugoročno ostanem... Da ne izgorim. Je to. Da budem sve manje. Kažem, pa dobro, evo, ajmo, mislim, ovo koristim ovako detalje da ti objasnim koliko su ti trenuci neki koji iz daljine izgledaju očigledno i linearno, razvoj, karijera, izbori, u stvari ponekad haotični. Ja sam rekao, razmisli, kroz mesec, dva, tri, pet, ja ću se okrenem i 100% svog vremena ću da odnesem. A ovde samo za početak gubiš 20% mog prisustva, ali radi tu. Kažem, recimo da pristanem. Recimo, evo, da smislimo neku formu, da to nazovemo semi-sabbatical, da nazovemo nekom specijalnom igrom ili tako nešto, šta se događa za 6 meseci? Rekao, odmah mogu ti kažem. Za 6 meseci ja ti dođem i kažem, imam predlog za tebe, još jedan dan, dobijaš, on kaže, toga sam se i plašio. Životi koje on zamislio za sebe i za mene i za taj čitav tim i one koji sam ja zamislio za sebe nisu bili isti. Bili su po uspešnosti isti, po uzbuđenju, po dinamikama, po konkretnim akcijama, ali po, da prostiš, outcome-u, po onome što se dogodi na kraju tog lanca nisu bili isti. I ja sam morao da pobegnem nazad u svoj život. I to tako što... Morao sam da pobegnem nazad u svoj život. Lepo.
Pa, iskreno je. To, bukvalno sam osjećao potrebu, ja, kad sam odlazio iz firme, ja sam održao mali govor svom kreativnom timu. Nisam ja otišao odmah, ja sam dao nekoliko meseci, sklopio s njima veoma precizan dogovor kako servisiram klijente koje sam ja doveo itd. itd. Ali sam timu rekao, ovo je buyback. Ovo, ja kupujem nazad ne deonice koje sam pustio na tržište, ja kupujem nazad svoj život. Da. Tako što ću promeniti strukturu privređivanja, ali to je lično. To je ono što sam od uvijek želeo. Nemojte da vas zavede, to nije neka standardizowana forma. Prema tome, ja znam da ćete vi biti uspešni. I oni jesu uspešni, genijalan su tim. Da, srušiš most da ne mogu da idu za tobom. Recimo, da budemo iskreni. Da ne bude tipa, svako treba da želi ovo. Ne. Svako treba da želi ono što želi. Ja sam želeo to, to je bilo lično. Tako da, ovaj, to je bio trenutak koji me odredio. Tad smo osnovali Tomato Tomato Communications. Idemo reklame sada. Mislim, kad već, samo pominjem. Da. Tomato Tomato Communications je osnovan kao neka vrsta alegorije koja ilustruje to povlačenje na kvalitetniji, a ne kvantitetniji, ovaj, što se kaže. Zašto tomato, zašto tomato? Pa, kao pesma ona. Pesma braća Gershwin. Da. Braća Gershwin su bili genijalni. Ovaj. Oni su napisali tako božanstvene pesme i mi ih pamtimo po pevljivosti tih pesama, ali kad se oslušnu reči tih pesama, one su genijalne. U tom trenutku kada smo mi osnivali taj svoj mali tim koji treba u suštini da nastavi centralne delove usluge za te velike američke IT klijente u Londonu, većina takvih firmi, tih konsultantskih, malih, specijalizovanih, strateških konsultancija, se u stvari zvala nešto tipa... Sad neću ko da banka. Ih, da, neću da ih apostrofiram. Bilo je otprilike veoma pretencijozno i glupo. GTMEX, WorldCom. Imperial, ovo ono... Com, razne vrste komova, ali sa raznim skraćenicama, brojevima čak. Bilo je neupadljivo. Neupadljivo, kao namerno da su se trudili da budu dosadni. Ja sam svoju prvu preduzetničku radnju nazvao 9. decembar. Da ne bude, znaš, ono, kad listaju ono, da budem jedine neupadljiv. Onda sam ono, Mitrović Bačković Čačko. Znaš, misterija, da. Znaš škole kad nazivaju po partizanima, Bičković Bačković Čačko, Bačko, Mičko. I što je najbolje, ovaj, na ljudskom nivou funkcioniše. Da, kao da sam državna firma. Pa da, kao vidi, ovo je mora da je nešto to. Šta je 9. decembar? Moja tetka se rodila 9. decembar. Nebe, dan nečega. Ono, nečega, sad je dan strongmana. Znaš, što je to? Ovaj, bukvalno, taj otpor prema tim raznim imenima, uzgred budu rečeno, imali smo predloge kako treba, koji su bili, dok slušam predlog, bilo je otprilike, izvinimo, World Communication Experts. Da li bi zaista iko ikad nešto od takvih kupio? Idealna je prilika da probam da podelim nešto s tobom, pa ako znaš, podelit ću samo sa gledocima. Znaš zašto su zebre crno-bele? Znam, ove, priča je super. Da, zebre se ne kamufliraju u odnosu na ambijent, nego u odnosu jedna na drugu, jer ako jednu zebru farbamo paradajzom, sutra da ne pojedu lavovi. Gotovo je, odmah. Jer da, mogu da je targetiraju. Da. Da bi se izdigo, jer mi se držimo grupe, bezbedni smo, samo jaki pojedinci mogu da se izdignu, ali oni moraju da brane svoj stav, da budu spremni da ih jure razni lavovi hijene, ali on stoji pravo, i vertikalan, i crvene boje. Tomato. Hvala ti puno. Ne bih mogao bolje to ilustrovati. Kada smo birali ime, bilo je lično, i sada iz tvojeg objašnjenja vidim da je i dalje lično, jer si pročitao 100% suštinu. Kad pogledaš listing firme koje pružaju usluge, koji su bovi Tomato? I imam za tebe dve brze pričice. Svidit će ti se bar jedna od njih, siguran sam. Prvi angažman gde sam zvanično koristio ime Tomato Tomato bio sam pozvan na upoznavanje sa novo postavljenim direktorom, velikim gazdom Cisco-a,
gospodinu Chambersom. I on je pozvao ograničenu šačicu konsultanata iz Britanije, jednog čoveka iz Nemačke, osam ljudi iz Njujorka i jednog iz Silikonske doline na nezvaničnu večeru. Imao sam, sveća, imao sam propušten poziv. Cisco 165 milijardi vredna firma. Zanimljiv čovjek, doveden, bukvalno, doveden je kao John Scully u Apple. Znači, doveden je da promeni sve i uradio je to. Uradio je neverovatan posao. I on je bio jedan iskreni, dobar govornik, iskren čovek koji je prvo večer kad se nam upoznavao, rekao je, formalni deo danas ćemo da obavimo, a onda idemo na večeru da se zaista upoznamo i da pokrenemo. Let's keep this thing rolling. To je bila njegova fraza. I onda se okrenuo i rekao je, hey, this guy, his name, the company of the name, oh, that name is brilliant. It's tomato, right? Ja sam rekao, respekt, rekao, otko znate, pa ne, toliko je očigledno, tomato, oh, that's cool. I idemo u uši, u glavi mu se čuje pesma. I tog trenutka, ja mislim da svih ostalih 20 konsultanata u prostoriji su me pogledali sa dubokom mržnjom. A bukvalno je bilo ovako, zašto ovog klinca? Ja sam konsultant već 40 godina neću sad da imenujem firme, jer su neki od njih još uvek nam konkurenti, nije fair, ali bilo je otprilike, to nije fair, to je marketinški trik. I onda je on tokom ta dva dana druženja sve vreme, naravno da je Bronco Jakovic ili kako već komplikovan zvati, ali sve vreme govorio the tomato guy, come on here, tomato guy. Znači, toliko je lako bilo. Znači, to je možda jeftin marketinški trik. Da sam nazvao firmu 9. decembar Big Sexy Dude, što je za tebe definicija čitave firme. Jel bi to bilo dovoljno da bude paljivo? Da, bilo bi. Ali ovo nije bilo zamišljeno kao... Nije peticu. Nije bilo zamišljeno da bude takvo jasno prst u oko. Naša, sad ću ti ovu drugu mikropriču ti ispričam, naša veoma pretenciozna čitanja te pesme su bila ovako. U pesmi se kaže, doslovce, ja kažem tomato, ti kažeš tomato. Ja kažem potato, ti kažeš potato. Let's call the whole thing off. Ne slažemo se u čitanju, interpretiranju tako banalnih reči kao što su krompir i paradajz. Nema ništa, ne razumemo se. I koja bolja alegorija za kompaniju koja namerava da uspostavi razumevanje između velikih IT kompanija iz Amerike, uzgled bude rečeno tomato, na engleskom tržištu i da bude interpreter, da bude prevodilac, da bude neko ko uspostavlja komunikaciju, da ne bude let's call the whole thing off. I još communications. Communications, baš tako. I tako da smo mi bili pretenciozni u svom čitanju, ali ispostavilo se da ošte nije neophodno na tom nivou čitati. Organski je, i jeste, i bukvalno je organski ovaj koncept i divno nas je služilo ime, čak i nakon što smo čitav tim vratili i prebacili nazad u Beograd mukotrpno tokom dve godine seljenja akaunta i usluga i tako dalje. Dan danas ponosni smo na to ime, iako ima mnogo manje smisla sad u Srbiji. Da, ali svi kao... Može da se zoveš Viber ili Viber. Baš to. I bilo bi dobro. Ali ovo kao tomato uglavnom nas. Kao tomato. Zašto dva puta tomato? Rekao, volimo se ponavljati, da je zakucano, da se zna da smo to. Pa, moja bivša žena... rođena je 1.1. Sluša Duran i Vete. Kažem, šta ponavljaš me? Da. 1.1. Duran. Alo be, čuo sam ti prvi put. Zakucano. Daniela. Kaži mi, mislim, hoćeš još neki minut, pošto smo pričali oko sat vremena, vidim da nisi baš nešto potrešen protokom vremena. Meni je zadovoljstvo da pričam sa tobom i mogao bi 27 sati. Ne. Ti kaži. Ispostavit ćeš ti fakturu. Ovi za tebe pričaju da si najskuplji. Jesam. To je lepo. To kažem bez ikakve branjenja te teze. Nisam formalno najskuplji. Postoje timovi koji su skuplji, postoje uspešni, veoma kvalitetni konsultanti koji su verovatno skuplji od mene, ali ne bežimo te fraze, izjave, jer ona samo, ja se nadam, ilustruje da ti ljudi koji su to saznali, saznali su na pravi način, tako što su to i dobili, to što su platili. Jer u tom slučaju, ako sam zaista najskuplji, iako je i ne ja, nego naš divan, mali, zaokruženi tim, ako smo mi najskuplji, ja sam ta egzotična, agresivna, egzibicionistička strana našeg tima, ako smo mi takvi,
onda je to dobro. Jer šta ste dobili za to najskuplje, najbolje. Ja verujem najbolje. Nadam se da je najbolje. Kaži mi sad, idemo u onaj deo, da kažem, polutehnički, kod uđeš u, da kažem, taj pravni, kako se kaže, subjekt u korporaciju i sad postoje timovi sa kojima radiš, to se bazira na ličnom rastu, na uklapanju tog ličnog rasta u rast tima, povezivanje, sinhronizacija. Šta su problemi? Kako mislim, kad uđeš, kad pogledaš, znaš ono, da vidiš šta je i šta su ono lampice koje ti se pale? Razumeš šta ću da te... Apsolutno, apsolutno. To što si sad izgovorio je prva misla sa kojom ulazim u bilo koji posao. Znači to kako si postaviš, kako si nasio to. Šta je to si sa aerodroma, skineš slamani šešir i kažeš let's do this. Zavrnem rukave uvek i ako ih imam u tom trenutku i kažem ajmo iskreno da odškrinemo ova vrata. Ajmo da zagrebamo po površini definicije ko ste i šta ste, šta štima, šta ne štima i gde želimo da budemo. I to najzgled generičko i otvoreno pitanje je u stvari moćno, jer zaista želimo da odškrinemo poklopac od tog motora. Želimo da vidimo istinu i suštinu, jer to želimo da promenimo. Ne želimo da donesemo 5-6 lakih saveta, ne želimo da donesemo formalne mehanizme koji funkcionišu ili ne funkcionišu, želimo da u tom trenutku budemo pretenciozno kao neka vrsta medicinskog konsultanta koji kaže ovi rezultati i ovi rezultati ukazuju na ovo treće, četvrto, peto i šesto, da vidimo šta s tim možemo da uraditi. Zapravo, većina medicine se ponaša kao diler tableta, gotovih rešenja, a ti otklanjaš iskreno uzroke problema im otklanjaš. Želimo i trudimo se. Znači, nekad nije moguće, nekad nije moguće, ima timova koji su upropašćeni, kontaminirani i zaista to mora se u nekom trenutku nekad negde priznati, ali ima jako puno timova gde je samo jedan tweak, jedno zatezanje dovoljno da čovek, da prodiše, da 30% je bolje neko stanje. Pitao si vezano za dinamike i za te u suštini kome i kako se mi obraćamo kada uspostavljamo taj odnos. Ja ću ti reći da si pogodio opet, magično, jednu nit koja se provlači poslednjih par godina kroz naš rad, to je dokle smo, recimo, pre 10-15 godina uglavnom 90% radili velike timove, velika predavanja, velike teme, velike transformacije, velike probleme. Što znači velika transformacija? To znači da vi, na primjer, potpuno menjate način na koji se obraćate tržištu i imate problema jer čitava jedna generacija prodavaca misli na određen način i vi morate transformišete način kako oni sagledavaju svoju ulogu na tržištu. Jako teško. Na mišiće mora da se izvede. To je, na primjer, velika transformacija. Postoje male transformacije. Kako da budete upečatljiviji u jednom jedinom aspektu svog posla. Primetio si da često pominjem prodaju i komunikaciju. To je, recimo, 60-70% problema iz soft skills sfere se nalazi upravo u te dve oblasti. Poslednjih nekoliko godina mi sve više radimo sa pojedincima zato što nam prija, zato što to tu nas vuče silina promjena koju možemo da izvedemo kroz bitnog pojedinca. Znači, idemo od from bottom to top. Upravo tako. Znači, definišeš im, ojačaš ih, zaubaviš, što kažu oni šlije, napraviš ih. Upravo to. I onda ih uklapaš kad se bolje razumeju. I ne bi ti iznenadilo da čuješ da upravo taj model rada savršen za ovu čitavu jednu generaciju start-upova koji se pojavljuju ne samo u Srbiji, nego širom sveta, jer oni imaju upravo to, veliku energiju, nedovoljno iskustva, veliku posvećenost, veliku sposobnost da uče i da se prilagode, ali veoma često imaju samo formalne stimulanse da to urade. I fali polumentor ili mentor? Fali im stari svat. Da. Stari... Pa, i ovaj Steve Jobs je imao mentora i Bill Gates isto se mentor. Drugo, tvoj prijatelj, moj miljeni pisac, Peter Thiel je mentorisao šta hoćeš i koga hoćeš. 8000. Ja mislim da on ne može da zapamti koga je sve mentorisao. On je gen, on ima takav njuh da predosti u nekom klincu koji je pred njim, kroz 6 godina gde će on biti, on je levo, naravno ima on i svojih promašaja, on je
On je jednom, statistika. On je jednom rekao, ja sam ponosan na to što je negde između 50 i 60 miliona mojih investicija, 56 miliona dolara, bespovratno nestalo i to nakon 6 meseci od investicija. Ja sam ponosan na to, jer je to bio garant mog pristupa da za ostalih 5 milijardi dolara ukupnih investicija u preko 8.000 različitih startupa, u suštini dođemo do nekog uspeha. Taj uspeh je bio... Nismo baš podesirali mikrofone kako treba. Ne, dobri su mikrofoni, nego sam ja mnogo mlatarav. Peter Thiel je divan primer, zato što je on dokaz te strasti koja kaže idi, radi, gradi, riljaj, uinvestiraj. Ti pojedinci koji definišu ili pojedine timove ili organizacije, oni su nam sad primarni cilj. Znači, praviš Messi i Ronaldo i oni dovedu ekipu do pobede. Ja bih volao da vidim ja bih volao da vidim kraj te utakmice gde ćemo moći da kažemo, sećate se kad smo mi rekli uvedi onog klinca sa klupe zato što je on ovo, zato što on radi ovo, zato što smo mu pomogli da bude, pa rekao sam ti malo pre, ponekad ta usaglašavanja su jednostavna, ponekad se stoji, znaš, kad ljudi kažu komunikacije, znaš, komunikacija je problem, imaš trenutno i ti i ja u našim bibliotekama imamo bar po nekoliko stotina knjiga, dve knjiga, da, koje se tiču komunikacije. I kad pogledaš, sve su iste. Sve otvoriš, očigledno je. I to što ti govore, jasno i pametno. I opet, idi u bilo koji tim, u bilo kojoj kompaniji na svetu. Najveće kompanije, najveće svetske kompanije, i vidit ćeš da jedna od ključnih kategorija problema je komunikacija. Među timovima, prema šefovima. Miskomunikacija. Nedostatak efikasne komunikacije. Prenos odgovornosti, prihvatanje odgovornosti, rešavanje problema, rešavanje sukoba. Sve to deluju kao formulaične i laki izazovi, jer za njih postoji, siguran sam, 500 raznih paketa koji kažu samo ovo. U 12 koraka. Da. I šta se dogodi? I dalje, dan danas, to predstavljaju ljudima velike izazove. Znači, svim ljudima. Bez obzira da li su multimilijarderi iz San Josea ili su božanstven mali tim od 4 programera koji je iz Microsoft Research Centra osnovao svoju kompaniju. I te dve kompanije, najveće na svetu i najmanje na svetu, imaju istu osnovnu strukturu izazova. To je kako da ovog bitnog pojedinca ispoliram, uzdignem, uklopim, ojačam i kada on radi sa drugima, učinim efikasnijim, moćnijim, cenjenijim, prepoznatijim i razumevanijim. To je onaj diagram knowledge and culture fit. Ako pojedinac ima veliki doprinos, a drkeđi je svejedno, treba ga uterati iz firme. Dysonov paradoks. Što je najbolje, IT sfera je upravo prepuna primjera. Prepuna je primjera. Koji je odličan stručnjak ili veliko govno i svima nabija na nos. I strukturalno gledano, to je investicija upravo to. A pogledam što je neko ko ne zna, koji ok sa svima, ume da priča. I hoće da prilagodi. Transformacija je čudna reč. Znači, mi podrazumevamo transformaciju. Ja nisam, da kažem, vičan da pričam to o transformaciji. Ja mnogo stvari volim da pričam, ali ajde to oko transformacije. Ne, ali po meni sad dok pričamo, mi se razvijamo kao sa vrlo malo instinkta, da uhvatiš drvo, kao što imamo one u pozdini, i da napipamo sisu, i to je sve što znamo. I onda polako nama instaliraju sistem verovanja i prepoznavanja nečega kako da reagujemo, i kad napuniš 30 godina, ti si pun nekih kao u telefonu, ono što imaš aplikacije, a be, šta je ova aplikacija? Kad sam ja instalirao? Čemu služi? A svim u telefonima aplikacije koje ni da obrišeš, i malo sad kradem ti show, moja emisija ne zameri, i to što se zove transformacija, to se nekad zove ono kriza srednjih godina kod nas, kad muškarac promeni ponašanje skroz. Pa čekaj, da, kad postaneš samosvestan, kada si dovoljno ekonomski moćan i mentalno, ti pobrišeš reakcije na situacije koje ti ne trebaju. Naučite da se svađaš u saobraćaju, naučite da budeš nedovoljan prema računima, naučite da se družiš s idiotima, svaštate nešto u prošlosti, a ti nemaš odredbeni sistem. Tako da si ti zapravo, kako sad ja pokušavam da definišem, kroz rad sa tim ljudima, ti im deinstaliraš stare aplikacije i sugeriš im, evo, tu imaš, možda instaliraš nešto, pa ti ako bi teo... To što si rekao,
čini da žudim da na svaki sledeći primarni razgovor sa klijentima ideš sa mnom. Zato što si pogodio ne u čelo, nego u sredinu čela, onu tačku, jedna reč pretencijna koju ja koristim, koja samo je nalepljena kao nalepnica na ovu čitavu tvoju priču, je autopilot. Mi kada počnemo da gradimo te razne autopilote kroz život, oni su u stvari veoma koristan mehanizam. Oni su evolutivni mehanizam preživljavanja. Ja kad danas se vozim od svoje kuće dovde... Štediš energiju što ja, ne znaš gde si. Pa ja u suštini ne razmišljam o tome mnogo. Ja, jedan deo mene kaže autopilot. Ili još bolje, iskustveni autopilot. Znam gde je to otprilike, ne razmišljam na svakoj raskrsnici da li nastavljam pravo ili skrećem desno. U životu mi takvih autopilota imamo hiljade. Za skoro sve. I što je bitnija stvar, imamo više autopilota za to. Odnosi sa drugima, konflikti, planiranje, izvršavanje, promene u životu. Sad, zamisli taj paradoks. Promena koju reguliše autopilot. Jel ona može bude dobra? Ponekad da, ali veoma često ne. I sada, naš posao jeste da pažljivo odlepimo tu nalepnicu koja kaže ovo je safe option, ovo je jedini, ovo je automatski option. I da od tog autopilota ostane samo svrha i ideja šta želi da se postigne. Nažalost, zaboravio sam grčku reč u kako zvuči kad se izgovarali, znam iz čega je sastavljena. Glup, na grčkom se kaže hoda neprobuđen. Sjajno. Znači, on ostane i ništa, to je... Funkcioniše. Da, jel da? Sve se je na autopilotu. Sve, sjajno. Sjajno. Daniel Kahneman je napisao, to je neki Nobelovac koji je, sad se ja proseravam, jebi ga, Nobelovac koji je ekonomista, a dobio je Nobelovu nagradu za psihologiju. I on objašnjava da imamo dva moda. Mislimo brzo i sporo. Brzo je energetski efikasno da ne trošimo mozak, znači to su autopiloti, a sporo je kad smo u situaciji da nešto mrdamo levo. Promišljamo, da. E sad, ta optimizacija nekad dovede do opšte debilizacije ljudi koji nikad nemaju, ne radim te osigurač da prebace u veće energetsko stanje i po meni, da kažem, pametni ljudi nisu, nemaju oni bolji softver. Oni samo mogu duže da izdrže u stanju da troše više energije, duže se svesno bave problemom. Da, da. I to je sve. Žvaću ga. Mi to zovemo u žargonu našem firmi žvaću. I mi to imamo, sad ovo za tvoju korporativnu, jebi ga, sad sam se raskenio, ne znam da li ovako treba. Imamo A, B i C igrače u svakoj firmi. B igrač, kad mu daš nešto novo, kaže da vidim, da probam, pa čekaj, nismo radili. Znaš, otvoren je, ali ništa ti ne kaže, hoće biti, neće biti. C igrač, ne znam, nije, ne može, to se tako ne radi. Nikad pre nismo to radili. To ne može. I stvorit će silnu energiju da ti objasni da to ne treba, ne može da se uradi, ili barem ne u roku. A najbolji igrači kažu na niškom, ću ga završiti. Kako? Ne pojma. Da izguram. Da, i ove A igrače, ti ga sa 50% stimulansa dobiješ 5 puta veći output, dok B igrače guramo ka A ekipe, ali oni se spontano isključim su ključevi. Oni su polupropusni, mi kažemo. Da, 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 mi kažemo polupropusni, pa sad ti vidi. Nisam mogu se sjetiti. To je negde, 92. sam učio na faksu. Da. Ali to što si sad iscrtao sadrži jedan veliki problem u sebi. A to je ti kad to kažeš, i ja entuzijastično ovako klimam glavom, ti ja tačno znamo čemu. Mi u glavi imamo slike tih A, B, C igrača, znamo, juče smo ih videli, i prekjuče, i svaki dan se srećemo sa njima. Izunutra, iz njihove perspektive, njima nije jasno da su takvi. Tako da deo tog posla se sastoji i u interpretiranju stvarnosti za njih, uvođenjem u našu priču, viđenje na način na koji mi vidimo. Anesteziolog da ih uspavaš da možda radiš na njima. Jer inače, ono što dobiješ je jedna grupna, ne individualna, nego grupna reakcija koja je uvek gora nego što je zbir pojedinačnih reakcija. Uvek, iz mog iskustva. Znači, bit će da vidimo, razmislit ćemo, da sačekamo još nedelju dana. Na neki čudan način, negativan aspekt bilo koje grupe preuzima primat, kada se to vidi kao safe option, kao nešto što je sigurno. I da, je da je neki, ti imaš te, vjerojatno, te primere da su obstruirali svoj boljitak
U, apsolutno. Da su uništavali svoje boljice. Evo, reći ti bez imenovanja firme, jedna jako zanimljiva hardverska firma. Printerska firma. Veoma zanimljiva, velika. Učinjena je, završava se na Pson. Ne, ali im je veliki konkurent, recimo. Ove, jako zanimljiva firma, ove, koja upravo u reakciji na Epson ove, pokušala da improvizuje prodajni lanac oko nepromenjenog rešenja. Samo mi kaži o kojoj godini pričamo, ja ću ti kažem koja je firma. Pričamo od pre 6 godina. E, onda ne znam, ja sam pratio do 2002. treće, posle sam se isključio. U suštini je rekao sledeće stvar. Kada je postalo sve na koje štampače. Kada je postalo dosadno. Kada je to tržište postalo kao... Kako tržište telefona, kompjuta, sve isto. Da. Otprilike je bilo kao, da li samo moram da kupujem mastilo u vašim pakovanjima ili ne, i to je jedina razlika između svih. Kao za laptop da ima 2 kilo, znaš. Da. To je jedini kriterij. Da, da. To je to. Iako ima metalno kućište, super. Baš lepo. Aluminijumsko može. Lažno aluminijumsko, ok, važi, preživeću. Ta firma je rekla se, jednu zanimljivu stvar, rekla je, mi ćemo da uložimo veliki trud u transformisanje našeg prodajnog, marketinškog, predstavljajućeg obrasca ponašanja, ali u suštini pre-sales isti, cenovne kategorije iste, obraćanje klijentima isto, znači suštinsko obraćanje klijentima, znamo da morate ovo kupiti. A čitava jedna generacija ljudi je naučila da ne mora da kupuje printere, jer su sad integrisani u razne druge funkcije, procese i tako dalje, i da kada ih kupuju, kupuju ih za konkretnu potrebu. Više nema kancelarijski printer, nego... ekologija, znači na koji način se ekologija sad upliće tu? Nekad nije bilo bitno uopšte, sada je primarni motiv u kupovini printera da je najekološki. Da je ekološki. I za tebe imam informaciju koju ti verovatno znaš, ali je ljupka kad se to kaže, već 21 godinu za redom u Nemačkoj reciklirani papir se više prodaje od običnog papira i svake godine sve veći procenat tržišta, iako je reciklirani papir skuplji od novog papira. Drugim rečima, nije bitno da li ti veruješ u to. Porasla je svest. Porasla je svest, to je sad bitan činilac. I ne možeš samo da kažeš, hej, mi ćemo zasaditi još 10 šuma u Norveškoj, što je pokušala ova kompanija. Nego je gurala istim kanalima i vratili su im se odgovori klijenata, ovo je whitewashing. Drugim rečima, ovo je foliranje. I jedna čitava kampanja promene poruka, to je jedna uspešna firma, brzo se otresla, brzo je rekla, nismo to, sad ćemo mi zaista to... Miscommunication, da. Da, ali su u stvari želeli da čuju gde su pogrešili. Pogrešili su u strateškom, a ne u taktičkom. Način na koji su to pustili na tržište je bio ok, angažovali su koga je trebalo, ali ta strategija je bila zasnovana na njihovoj aroganciji, a ne na njihovom poznavanju klijentovih reakcija. I tu smo mi bili samo kao prevodioci, samo kao neko ko kaže, da vam kažemo kako, evo fokusne grupe. Jer kad vam profesionalna agencija napravi fokusnu grupu, to je kao ispitivanje lekova. Koje rezultate biste volili da dobijete? Neću kažem da su sva ispitivanja lekova takva, ali postoji puno dijaloga tu. Sponzori. Šta očekujete od ovog istraživanja? Nemojte nam kažete, ali jel, no, ili ovako. A, tako je, fokusna grupa kogod je formira i u stvari daje svoj pečat njoj. Mi smo napravili ludačke fokusne grupe. Znači, veoma, veoma iskrene, agresivne, gde su oni bili zatečeni, šokirani, ali i naučili su, jer su pametna i velika kompanija, naučili su koliko im to vredi. I onda su rekli, curik, 3 koraka unazad i imamo čitavu seriju novih kampanja i poruka o tom potom. Pa u evoluciji ne uspevaju najveći nego oni koji se najbrže prilagođavaju, a sve me da izgovorim, pa da mi ne ostane nizgovoreno, ima utisak da kultura dijaloga sve manje postoji, mislim, komunikacije, i mi živimo u svetu, ako posmatramo 2 subjekta koja su u komunikaciji, to su 2 odvojena kanala, 2 monologa. Ti samo čekaš da ti saopšti svoju poruku. Postali smo sebični. Samo mi hoćemo da kažemo i to je onako... dobar scenarijo za propast. To što si rekao je magično. Ja te slušam sada i zamišljam te na
nekom od naših predavanja, jer ti si savršena ta osoba za disrupt tog jednog slegnutog, zaravnjenog, ispeglanog tona koji u stvari umrtvljuje ljudsku sposobnost da zaista čuje. Postoji taj Bunov paradoks koji kaže kod treće reči koje mi čujemo od nekog, treće, znači ne 15. ili 23. mi već počinjemo da formulišemo neku vrstu odgovora na ono što nama mozak modeliruje. Počinje klasifikacija, da. A mene ne može da klasifikuju. Da, ne može. Znaš, ti si im neuhvatljiv zato što si atipičan. Prvo misle da sam glup. nemoj tako. Ne, mislim, da ti kažem nešto. Kad me vidi na ulici, neko kaže, ovaj intelektualac, ja znam da je budala. To su simplističke kategorije. Glup, intelektualac. Prvo što te vide, kažu sebi, nije tipičan. Vidi kako je to moćna. Zahteva dužu obradu. A tipičan, ne mogu tako brzo da ga, ne mogu da ga, ovo pismo ide ovde, ovo ide ovde, da klasifikujem. To samo po sebi je već jedan zazor. Jer ono koga, po onom autopilotu koji smo pominjali malo prije, možeš unapred brzo da, čujem po tvom tonu i po rečima koje si izabrao da otvoriš rečenicu, ja mogu da modeliram šta ćeš da mi kažeš, pa mi se isplati da ja počnem da formulišem svoj odgovor, da požurimo, da ja preuzmem ovu konverzaciju, onda te neću ni slušati. Ali ako je neko disruptive, u ovom slučaju koristim namerno englesku reč, ne može se prevedeti. Ne može se prevedeti na pravi način, jer nije to ni agresivno, ni neprijatno, ni namerno. Zaustaviš tok i mora se bave time. Hoćemo zaista da pričamo. Hoćemo pričamo. Pogledaj mene, slušaj moje reči. I kakvi su honorari, nisam to razumao. Veliki. Veliki i vrede. Ja se putuju negde u šareno. Vidi, do pre dve godine putovao sam previše, baš previše, i u jednom trenutku ova čitava svetska situacija, i koliko god je grozna, mi je pomalo išla na ruku jer sam presekao, disruptovao sam svoje... Biro si London ili Srbija i onda sam se ostao u Beogradu. Bilo je da je bar London ili Srbija. Da je London i Srbija, ja bi, evo, i sad bi bio u Londonu i dopisivali bismo se ti ja i pričali preko linka, ne ovako, ali provodio sam previše vremena na aerodromima. Bilo je, evo, reći ti jednu nedelju kojom sam ponosan, ali koja je bila ludačka. Održao sam tri predavanja velikim moćnim grupama mrežnih integratora u istoj nedelji u Egiptu, u Izraelu i u Kuvajtu. To nije mnogo daleko, ne zabavaj. Nije mnogo daleko, ali ne možeš da uđeš istim pasošem iz jedna. Jao! Ne možeš tim redosledom. Ne može bilo koji redosled. Ne može bilo koji. Veoma pažljiv redosled. Znači, moraš da ulaziš u Izrael sa srpskim pasošem. Da. Ne smeš da uđeš sa engleskim u Egipat? Smeš da uđeš sa Egipat? Nisu oni ljuti za ovoga? Nisu, oni se vole. Mnogo se vole i možeš da uđeš tako, ali moraš prvo u Izrael, pa tek onda u Kuvajt. A onda menjamo pasoš. Pa onda menjaš pasoš i tako dalje. Ako ti nađu pasoš ovaj pogrešan... Pusti pasoš, to je najmanji problem. Znači, to su profesionalna putovanja, sklopiš, smisliš, uđeš, izađeš, sajno je. Nego činjenica da imaš mindset koji je namenjen jednom profilu publike koja je ovakva ovde i 500 km dalje je ovakva i onda je još 450 km dalje potpuno bočna. I da sa svakom od njih autentično u tih 8 do 10 sati druženja želiš da otvoriš promene koje će njima doneti neku vrednost, to je da prostiš kao trening kod strongmana. Vredi, ali boli. Tvrdo je i ima smisla. Guraš i... Ko gej pornić zvuči, ja da promenim ovo. Možeš se izbriši ovo reži? Ja ništa nisam rekao. Branko, sat i 28 minuta. Mnogo ti hvala što si se odazvao pozivu. Jako mi je inspirativno i ja sam spremio naravno pitanja. Nisam, pravo ti kažem, ne znam da sam prvo ubo to što sam se ja spremio, ali mislim da smo imali, ne znam kako tebi odgovarao razgovor. Meni je bilo gigantsko zadovoljstvo. Zadovoljstvo. Znači, pusti kako mi odgovara, odgovara mi tako da sam oduševljen. Bilo mi je zadovoljstvo i drago mi je što sam došao. Drugari, Strongmanov podcast, izuzetni ljudi. Gledamo se.